chest. Tu neće eksplodira zeleni. Pa to je malo njena boja. Panda. To ovdje. Meni je jasno, ja ću gledam nekdo kod sebe. Ljudi, ako vidite Herobrina, kažete mi jer ga ja nigde ne vidim za sad. Sad ga nigde ne vidim jer vidite nekdo, ja ga ne vidim. O ljudi, šta je ovo? Za malo ljuda. Tu ću sada se vratim, majke. Kopat ću malo zemlje pa ću se vratim. Šta pa malo zemlje pa ću da se vratim. Čekame, Tina! Kopat ću malo zemlje pa ću onda da. Znači onda da ovo. Da će biti dovoljno zemlje. Jao, Julio. Bre! Dobro sam se vratio iz one pećine. Znači, ispunio sam se, brati, ja sam došao. Znači, ja sam došao. Glava kokoška kakva je? Je ovo moguće? Koki? Šta ti je? Koki? Šta ti je, Koki? Koki, a? Koki si zoveš, a? Koki, a? Rekao mi, ljudi, znate šta je rekao? Rekao je da stavite like i subscribe, stavite brzo, ljudi. I ode. Jej, će da ode, brate. Zašto će da ode? Zašto da ode? Htio sam da bude prijatelj s njom. Htio sam da bude prijatelj s njom. Da sam znao da je u mom svijetu. Tačno sam znao da je u mom svijetu. Gde si? Sad ti te ja udarim. Valjda će se ublašiti mene. Zašto? Zašto? Jasno. Molim? Jučer smo pričali na engleski. What? Da li me čuješ ti uopšte? Što kad ja pričam? Da je rekao. Dobro. Pitanje je, čekaj samo nešto da najavim ljudima. Ljudi, znači, još malo izlazi... Čekaj, šta? Šta da čekam? Ne govorim, moram da neću govorim. A ljudi, dobrodošli na video, to jest seriju. Tako da uvijek mislim da su ovdje neki drugačiji. Šta ćeš ti sad da mi kažeš tu? Ti si, šta si ti? Brat od Herobrina, kao što si rekao. Ma stvarno, sad brat od Herobrina. Šta je ovo bilo, ljudi? Bro, ko si ti, bre? Ko si, bre? Ko si ti?
se što voli to. Ko si ti? Unapređi. Čekaj. Unapređen je napisao. So. Šta unapređeni? Šta unapređeni? Kaži mi. Kao prvo, Herobrine su izbacili iz igre, a kao drugo, ti ne možeš da se vratiš više nikad. Tebe su... Beži bre, ja neću! To nije on. Herobrine. Oh my god. To nije Herobrine. To je Herobrine. To je Herobrine, ovo nije Herobrine, to je Herobrine, ljudi! Ne znam ni gdje je više, ali ja više neću za tamo da idem kod njega. Mislim da ga vidim. Beži! Nešto mi piše ovo kao da pređe ski. Ja ne mogu da... Beži! Beži! O, beži ljudi! Moram bežim. Ovo je Kristijana. Va! Aleksandar, ko ti ovdje? Zašto se zoveš Herobrine? Iskopirao si njegovo ime, okej, dobro. A otkud ti? Čekaj da mu napišu. Otkud on? Čekaj, me ti čuješ? Ajde se mi baci na Discord. Čekaj, sad ću da... Gdje si bre, Kristine? Evo sam, brate, šta reš? Ništa bre, nego samo da ti kažem, pazi se od jednog, zove se Herobrine i on je tu sa njegovim bratom. Ko je moj brat? Pa Herobrine. Herobrine moj brat. I da ti kažem, našao sam neko čudno odelo. Koje čudno odelo? Neki chainmail odelo. What the fuck, koje je to odelo? Neki... Svi znaš da su kameni oklop izbrisali, pošto to nema smisla. Evo ti. Šta je bre to? Kako se to zove? Chainmail. To je chainmail, ne? Šta je to bre chainmail? Šta ja znam, mislim, ne znam. Ja sam to pronašao, možemo zajedno da odnosim. Kako si to pronašao? Pa u nekom čestu. Sam pronašao. U nekom čestu. Da. Evo imam ja. Našao sam za 2. Si našao mač? Ma nema mač. Dobro. Si našao barem neki mač? Nisam našao mač, nisam. Dobro. Jer vi znate ko je ovo delo? Ja prvi put vidim ovo delo. Znate da nikad nisam vidio ovo delo. Ja sam u nekom čestu pronašao magnet. Vreću. I to zelena, to je tvoja omiljena boja. Pa da. Ali kako se... Zašto... Kako on može da zna koja je moja boja, moja omiljena boja? Pa... Ne znam. Ja samo da ti kažem da... Šta ti je bre? Šta ti je bre? Šta ti je? Šta ti je? Izašao sa Discorda.
napisam nešto. Mogu da se nađu nešto mi je izbrisao Discord. Napisao mi je to na Whatsapp. Ko je? Ko si ti, bre? Ovo nije Luka, maj. Garantujem da ovo nije Luka. Ja ni ne znam Luku, brate. Da je ona YouTuber. Ali otkud on na mom serveru, brate? Šta ti? Samo sam promenio skin u Luku, sad ću da... Promenio si skin u Luku? Da. Sad ću da se vratim. Samo sam promenio skin u Luku. Da ti malo... Jao, brate. Brate, ljudi, pa ja ne znam šta više da radim u ovom svijetu. Imaš ti neki način? Znam. Koji način? Sad ćeš da vidiš. Kada vidiš, neće da veruješ. Šta? Koji način? Mačevi. Pa ja sam... Pa ubio sam ga ja, ali se opet oživeo nekako. Pa znaš, ono mesto kada oživiš se odmah, razumeš? Ne, koji mačevi. Ga ubivaju i ne može nikada umre. I ne može nikad više da se vrati. Banuje ga sa servera. To je obično dijamantski mač. Zašto tebe ne mogu ubiti? Pa zbog ovog armora. Hrana. Kad me posjeti me hranu jer si gladan. Nisam gladan. Pa evo ti malo mesa. Otkud ti imaš sve? Pa brate, ja sam preživljavao u ovom svijetu. Preživljavao sam. Dobro, nije mi jasno. Kako? Da pojedem to? Da. Kako ovo meso je gadno. Pa da, to sam našao u čestu. I ja kad sam ga probao, čekaj. Jako je gadno, fuj, baci to u vodu negde. Viš tamo. Sad ću da bacim samo da mi prođe reklama. Joj. Ljudi, ja ne znam. Morat ćemo kazati ko je on. Nećemo morati. Kako misliš da nećemo morati? Jer imamo mač. Ajde, prati me. Idemo. Dobro, pratite. Čekaj, da najavim video, da izjavim video. Dobro. Čekajte, ljudi. Ljudi, dobro klipa. Uspite zašto nam misliti. Si ti tu poleteo? Nisam. Samo ti se čini. Ako se pitate zašto nam isti skin, to je zato što smo mi skoro pa braća. Idemo u sljedeći video. Ćao!